Poštovani predsedavajući, kolege narodni poslanici, uvaženi građani Srbije, pomaže Bog svima. Moje prvo pitanje ide prema predsedniku Narodne skupštine Republike Srbije, gospođi Maji Gojković. Naime, poslanička grupa Srpskog pokreta Dveri iznova je predala zahtev za održavanje posebne, a rekao bih i vanredne sednice Narodne skupštine Republike Srbije na temu Kosova i Metohije. Ovo je treći put za ove tri godine ovoga saziva Narodne skupštine da predlažemo posebno zasedanje Narodne skupštine na najalarmantniju i najvažniju nacionalnu i državnu temu i tog zasedanja još uvek nema. Svi smo svesni koliko je teška situacija trenutno na Kosovu i Metohiji i neverovatno je da o tome raspravljaju svi u svetu, izuzev Narodna skupština Republike Srbije. Kada tome pridodate sve naslovne strane dnevnih novina danas, kao recimo ovu Blica, gde veliki prijatelj predsednika Srbije Aleksandra Vučića Edi Rama podržava formiranje Velike Albanije zajedno sa takozvanim nezavisnim Kosovom, onda bismo i tu temu trebalo da obradimo na toj posebnoj sednici na temu Kosova i Metohije, gde bismo analizirali koji je učinak diplomatije Aleksandra Vučića i dejstava njegovih prijatelja poput Edija Rame, koji želi da napravi Veliku Albaniju na teritoriji Republike Srbije. Drugo pitanje ide takođe prema predsedniku Narodne skupštine, gospođi Maji Gojković, kada će zakazati posebnu sednicu na više nego aktuelnu temu pokušaja ubistva jednog opozicionog lidera, konkretno fizičkog premlaćivanja i pokušaja ubistva Borka Stefanovića, lidera Levice Srbije i jednog od 10 lidera Saveza za Srbiju kao najveće opozicione grupacije u Srbiji u ovome trenutku. Podsjetiću javnost da je pored Borka Stefanovića fizički najbrutalnije prebijeno još dvojica ljudi iz Levice Srbije i policajac koji je bio na službenoj dužnosti obezbeđivanja skupa, odnosno tribine Saveza za Srbiju u mesnoj zajednici Rasadnik u Kruševcu. Dakle, kriminalci bliski vlasti ne samo da su krenuli u fizički obračun sa liderima opozicije i političkim protivnicima, nego i sa policajcima na službenoj dužnosti. Pa vi sada možete videti kako je bezbednostno stanje u Srbiji i koliko se kriminalna ekipa otrgla čak i od vaše vlasti kojoj služi. Ja bih takođe zatražio da znamo identitet ovih batinaških nasilnika, a ne samo inicijale, da ne biste mogli za ovih nekoliko dana da obrišete sve njihove veze na internetu sa Srpskom naprednom strankom i sa vama kao verovatnim nalogodavcima ovog fizičkog prebijanja, ili makar da otkrijete ko su onda nalogodavci. I ne vidim, ako nemate vi ništa skriveno iza toga, zašto ne bi bila posebna sednica na ovu i tekako aktuelnu temu? Jer gde se u Evropi u ovome trenutku prebijaju lideri opozicije izuzev u Srbiji? Takođe, pitanje predsedniku vlade Republike Srbije Ani Brnabić, da li je potrebno da kao u Francuskoj svi stavimo žute prsluke i krenemo na ulice Beograda da biste konačno smanjili cenu goriva, da biste konačno smanjili akcize i PDV na gorivo, da biste omogućili ljudima u Srbiji da žive normalno sa normalnom cenom dizel goriva, pre svega poljoprivrednicima, prevoznicima, ali i svima drugima. Dakle, da li je potrebno da svi obučemo žute prsluke, izađemo na beogradske ulice, da li su potrebni sukobi sa policijom kao u Francuskoj, da biste se vi prizvali pameti i prestali da pljačkate građane Srbije? Takođe, želim da obavestim javnost, odnosno postavljam pitanje predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, da sam prihvatio njegov poziv na direktan televizijski duel koji je zakazao sinoć gostujući u emisiji Oko na Radio Televiziji Srbije. Dakle, kao lider jedne od parlamentarnih poslaničkih grupa opozicije, prihvatam poziv na ovaj direktan televizijski duel i očekujem od Radio Televizije Srbije da se taj duel hitno zakaže na osnovu obećanja predsednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića. I na kraju, jedna važna stvar, takođe pitanje predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, da li će nas obavestiti o bekstvu nemačke kompanije Ser Food iz Smedereva, koja je posle dve godine rada iznenada isparila i nestala, a bila je velika investicija koju je ključeve ruke uručio lično Aleksandar Vučić kao tadašnji premijer. Naime, ovoj nemačkoj kompaniji grad Smederevo izgradio je celu halu za rad u vrednosti od 300 miliona dinara, uzimavši kredit za to. Aleksandar Vučić lično otvorio ovu nemačku kompaniju. Obećano 300 radnika, zaposlilo se samo 60, na kraju 25, na kraju Viber grup, na Viber grupi obavešteni da je sve zakatančeno i da su nemački
investitori nestali i pobegli iz Srbije. Da li je to sudbina svih velikih Vučićevih investicija koje su samo na štetu naše države i našeg domaćeg ekonomskog interesa? Da li će, dakle, svi pobeći... Hvala.